Девка! Тихо! О, тихо! Izvolite. Želite doručak? Želim Kirka. Jesi ti Kirko? Nisi. Ćao. Ako mogu ja umjesto njega. Ti umjesto Kirka me slačiš i oblačiš, jel? Da malo napariš oči na onu mušku stvar. Jel? Zašto ne dođe Kirko? Neće. Neće? Radi na kompjuteru. Pa šta on zamišlja? Da je on neki naučenjak, jel? Da radi na moj kompjuter, a ja ću sam da se oblačim i da se slačim, jel? Sam si. Dobro. Neka bude. Sam ću. Sam ću. Đubre jedno. Nesposobno. Parazit jedan. Ništa ne zna sam. Nesposobnjaković. Nesposobnjaković!